Kažu mnogi da si ti potencijalni krivac što se ovo sad izdešavalo i što je, evo, večera smo čuli ovaj brak pri samom kraju. Šta ti misliš? Ja ne smatram tako, ne znam. Moguće da jesam indirektno, ali ne znam, to najbolje njih dvoje znaju, to oni trebaju, to bi Dejan trebao prosuditi ili Dalila. Dalila da li ima problem radi mene i... Možete samo ljudi da ostavite to čime puckate. Šta radite? Luks! Još jednom te opomenemo 3 nedelji honorar. Vodite ga u zatvor, bre. Nastavite, što bi u zatvor? Nastavite. Care. Pa da, Milane, mislim, ne znam, ja bi kratko odgovorio da smatram, sad mogu reći da se ja isto u tom druženju ponekad neugodno loše osjećam, ali nekako smatram da ne mogu biti direktan krivac. Ne znam da li može biti treća osoba kriva za tako neke stvari. Šta misliš, pitate šta misliš, a znam da ste pričali ti, Dalila. Je li to nezadovoljstvo u braku datira još od ranije ili je sad eskaliralo kako je ona shvatila da si ti njoj pružio to nešto novo što je njoj falilo? Eto, ja tako razumem to. Pa ne znam, čuo sam ovdje i prije se pričalo da su imali te neke probleme ranije, to jest da je njoj neke stvari da su smetale što se tiče Dejana. Sad ne znam, stvarno ne znam kakav su oni odnos imali prije. Mogu samo tumačiti ono što sam vidio, apropo ovoga što su govorili ovdje u kući i što sam ja vidio, kakav je njihov odnos ovdje ovih mjeseci nešto dana. Kakav je to odnos? Od kako ih ja poznajem. Kakav je to odnos po tvojom mišljenju? Nije dobar, mnogi odnosi ovdje u kući nisu dobri, ti ljubavni, ali evidentno je da imaju probleme. Sad da li bi se desili ti isti problemi, evo ja ću ti reći ovako najiskrenije, da li bi se desili ti isti problemi koji se sad dešavaju da mene nema, ja smatram, moje mišljenje da bi, samo ne možda tom brzinom, zato što su oni počeli imati neke svađe, zato što se Dalila družila sa mnom i nekim drugim ljudima, ja i da budem direktan više sa mnom, pa se onda nekako dolazilo do svađe i ubrzo se taj proces. Misliš kad tad bi eskaliralo? Tako je, mislim da i nije bilo mene da bi vjerojatno do ovog svega došlo, samo možda da bi se... Možda malo kasnije. Možda ne toliko brzo. Nešto si mi čudan. Kako misliš? Emotivan si i razdraživ posljednjih par sati večeras. Pratim te i mislim da je Miki to primetio. Nešto si kao neki dečak, kao nešto da se utihao. Jo, nisam ništa primetio, nisam ni bio s njim. Pa da je njemu krivo. Pa nije da me muči, vidi dobro, možda sam malo i ne ispavan danas, ali energija je loša, znam osjetim te poglede drugih ljudi i to gdje god dođem priča se o tome, onda mi je neugodno. Ne znam, nekad u nekim situacijama vidim da je ona u problemu, da je ona tužna, da ona plače, vidim njega. Evo, recite vi šta sam shvatio i kako se osjeća. Evo komentatori veliki, oni znaju ko šta Ja te osjeća slušam, i kako Dejane. se kosi. Bože, care, ja te slušam. Samo malo stiše, molim. Detektivi. Ja sam zahvalan kad neko sa strane priča sa mnom i to, ali zbilja ne smatram sebe idiotom nekim da mi sufleri da su mi potrebni, kako ja gledam na situaciju, samo mi možete izbaciti misao iz glave. Malo se počnem tako, evo jučer kad je bila ta situacija što je Dalila pomenula kad je bila dole, ja se počnem zajebavati nešto s Mikijem sa strane s ljudima samo da skrene misli. Najrađe bi prišao do nje, ko drugi, čuje se, a opet s druge strane smatram da jebi ga, nije možda fair da ja budem taj koji će pričati ili nešto. Ja sam i danas rekao, došao sam do njih, rekao sam im u rehabu, čujem da Dejan tu, jebi ga. Ja nemam ništa sa njim, niti on meni neki drugi ili nešto, ali opet malo ti je krivo da vidim bilo koga ovdje, kad vidim da je neko u rastrojstvu nekom, ti bude krivo, pogotovo kad smatraš da možda tu negdje si i ti u podsvijesti nečijoj u cijelom tom problemu. I onda, a još gore mi je, jer sam s njom se družim, s njom sam povezan, ona mi je draga, kad vidim da je i ona naš, ne znam kako... Jesi vidio šta je sve Dalila doživjela u rehabilitaciji u tom trenutku kada je sve se to izdešavalo posle polivanja vodom i dok je trajala kupovina i koliko je se slomila bila u izolaciji?
jednostavno si ti našao tada neki, pronašao si način da je ne smaraš i da je ne zamaraš, samo si se sklonio. A onda opet dok je spavala, kada si je poljubio u glavu, kao scena neka, kao da si se plašio da je priđeš, da opet ne naletiš na neki njen bunt, pošto znaš kako ona reaguje, da ona tebi nije dozvolila u stvari ništa fizički do sada. Pa da, šta ja znam, ne znam, vidio sam to sve i... Pa nemam pojma kako bi ti rekao. Vidio sam to što se događalo, vidio sam tamo Matora, Đedović i oni da su bili. Nemam pojma šta ja znam, vidio sam da je u nekom rastrojstvu, sada ju ja nešto previše. Kad god sam ulazio s njom i inače tako s ljudima kad su u rastrojstvu, ja sam neko ko odmah inicira da se priča, da ovo, da ono, da se rješava i uvijek to napravi samo dodatan problem. Bolje se skloniti dok je vruća situacija, pustiti neko da sam malo se u glavi dobije, pa onda kasnije s vremenom jebi ga. Nikad ništa nisam postigao kad sam odmah nešto. I s njom sam tako imao to druženje odmah. Kako ne kažeš da smo mi prijatelji ovakvi onakvi, samo problem. Svađa, onda bolje malo poslušati malo i druge ljude i ovo i ono i vidjeti kako ta osoba reagira na određene stvari i onda naći neki kompromis i jebi ga. Ja uvijek gledam samo sebe, trebam početi gledati malo i neku drugu stranu kako ljudi... Ti razumeš sada i Dejana i Dalilu? Pa razumijem, da, razumijem. Mislim, meni je to sve neobično, jer nisam to osjetio na svojoj koži. Oni su tu negdje ljudi mojih godina. Ja nisam imao priliku da s nekim 5 godina živim, da budem u braku, da osjetim sve to što su oni, ni da imam tako jaku emociju s nekim. Uvijek sam bježao. Ili kad neki odnos, uvijek je nekako bilo nešto. Tako da mogu misliti kakva je to situacija. Ja sam probao danas vrtiti film i Dejan mi je jučer nešto onako rekao i to. I opet ga shvaćam, ne znam šta bi rekao i da bilo šta da mi kaže, zajebano je bilo šta da mu kažem ako je čovjek ljut na mene, ali smatram da, kažem, ponavljam ti opet, da ja nisam neki glavni uzrok njihovih problema. Nego? Možda sam ja samo dodatak tu tom problemu, nekom i taj problem je samo jedna, ja sam možda kapljica koja je prelila tu čašu. Moglo je to biti neko drugi, moglo je to kroz neko vrijeme isto tako se odviti situacija. Jer ljudi često kod njih dvoje neke stvari, neke probleme potiskuju sebi, guraju ih po tepih i samo je pitanje momenta kad će to buknuti. Da li možda i s njegove strane ovo što se dešava sad, da je Dalila možda u nekom druženju pogriješila, osjeća se kriva, ne mora značiti da u nekom drugom periodu ne bi bilo, kako da ti kažem, kontra. Da se ne bi kod Dejana desilo ovo što se desilo kod Dalile. Jer vjerojatno su oni, ja ne znam, smiješno je nešto, ne znam što je. Možda sam vam ja smiješan. Produkcija sve prati, a ja ću pomenuti. Samo mi recite ako sam vam ja smiješan da vam postane... Meni nisi. Ja te slušam, to je najbitnije. Mogu izazvati i slušate druge reakcije, a ne smiješne. Tako da moguće da se moglo desiti kontra. Jer očigledno je da su oboje imali u podsvijesti... Hoćeš da kažeš to bi puklo veoma brzo i ovako i onako? To je moje mišljenje. Ne možda puklo, možda i ovo nije još nešto što bi trebalo nazvat raskidom, raspadom braka i ne znam čega. Možda se ljudi kroz neko vrijeme njihove emocije regeneriraju i njihov odnos dođe na svoje. Ja mislim da je nemoguće. Ja mislim kad se ovakve stvari dešavaju u jednom braku ili jednom odnosu, da je nemoguće opet sa istom osobom. Mislim da bi to bilo, znaš, bilo bi tu i doza nepovjerenja i svega. Tako je, to je normalno. Ja, na primjer, nisam znao da si poljubio u glavu. Pa dobro, ne znam. A nije dobro. Mislim, šta sam ja ovdje držao? Teletubbies, Tinky Winky, Dipsy, Lala Po, šta sam? Mislim, vidi Milane, to je... Ti previše daješ sebi za pravo, a ja ne znam sa strane šta se dešava, da li se ono odbrani ili ne. Za ono štipanje za obraz znam da se odbranila, za ovo ne znam. Ja sam znala, ja sam samo osjetila. Šta si ti spavala? Jesi ja znala da će me čovjek poljubiti, ja sam osjetila. Spavala? Šta? Šta si spavala? Spavala, to je onda opet tvoja indirektna kvarni prilazak. Zašto poljubac insistirao si na predstavi da je zagrliš, oni ti nisu dali? Vidi, gledaj, ja sam ušao u rehabilitaciju. Ali nema veze na interesu, mi ne samo ovo da bacim. Čovjek me ispolivo jeboj. Prije toga sam razgovarao s njom. Oprote za poljubac.
Da, ja sam... samo malo. Opet, sad moram da kažem. Evo sad Dejan opet aludira da Lilu ponižava neko drugi, ponižava i njen rođeni muž. Ja mislim da nije spavala u toj situaciji. Mislim Ovo da si bila ostalo, ko te zatvorenih ponižava i očiju. da li te ponižava, možda tumači Ali da ko nisi kako spavala, hoće. tako sam Samo da se reći. jasno tumači, care, kako se muž ponaša Vidi, ja prema sam tebi. došao, evo ja ću reći, ja sam došao, tamo pričao sam sa njom. Idući put sam došao u rehabilitaciju da ostavim stvari i vidio sam ženu koju se desila i svađa i to poljevanje i sve. Vidio sam ju na kauču sklupčenu, svu nikako potapišao sam ju po ramenu, rekao sam joj bit će sve okej, poljubio ju u kosu. Mislim da, ne znam, vidi, Ona je nije tebe vjerojatno dobro na svu situaciju ta moja reakcija. Ja mislim da nisi ni spavala, da si Nije osjetila spavala. kad sam to napravio. Osjetila sam. Bila si skopljenih očiju, ali nisi spavala. Ali mislim, jebi ga, ja sam imao tu potrebu da napravim to. Možda nije dobro na svu ovu situaciju, eto, meni je bila potreba da u tom momentu ja bi to i nekim drugim, da je to bila i neka druga djevojka u pitanju, vrlo vjerojatno koja mi je draga bi napravio to, pogotovo što u pitanju ona koja mi je mnogo draža nego neko ko mi je... Hvala ti, Sare. Imao sam Ajde čujemo potrebu. Sandru Čaplić. Sandra, dobroveče.